Dakle, za razliku od onih koji gotovo od samog tog sastanka koji je održan sa Srbima sa Kosova i Metohije, svakog dana broje dane, mi smo odmah nakon sastanka krenuli da realizujemo ono što je na sastanku dogovoreno i pristupili svim onim zaključcima i odlukama od toga da se ponovi zahtev za registraciju i licenciranje dve ćerke kompanije, čije su nadležnosti, da ponovim kako je utvrđeno sporazumom, trgovina, distributivne usluge i snabdevanje potrošača električnom energijom. Dakle, da li smo mi krivi što Priština sada odbija da registruje te dve ćerke kompanije? Da li smo krivi što Priština odbija da da distribuciju našim preduzećima? Da li smo krivi što 7,5 godina Priština odbija da formira zajednicu srpskih opština onako kako je dogovoreno briselskim sporazumom? Pa naravno da nismo krivi. Upravo to kako smo uspeli da se izborimo u briselskom sporazumu od 2013. godine za zajednicu srpskih opština i kako smo uspeli da u sporazumu o energetici, takođe iz 2013. obezbedimo postojanje dve ćerke kompanije, pokazuje da smo uspeli da obezbedimo ono što je neophodno za interese srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Jer da je to bilo suprotno interesima srpskog naroda i srpskim vitalnim interesima, Priština bi to odmah formirala. A vidite da oni uporno odbijaju 7,5 godina da, dakle, ispune ono što su potpisali i što je dogovoreno u Briselu, a reč je s jedne strane o briselskom sporazumu i s druge strane o sporazumu o energetici. Dakle, apsolutno budite uvereni da činimo sve da obezbedimo normalno snabdevanje električnom energijom na severu Kosova i Metohije i da oni koji napadaju i Beograd i predsednika Aleksandra Vučića i Kancelariju za Kosovo i Metohiju i govore kako ćemo da predamo elektroenergetski sistem u ruke Prištini, kako od 14. neće biti struje, pa evo, danas je 21. decembar, i struje ima na severu Kosova i Metohije i borimo se za naš narod i borit ćemo se i u budućnosti zato što smo sa našim narodom zajedno, zbog toga što ne radimo kao deo predstavnika opozicije koji iz Beograda šalje dezinformacije i pokušava na taj način da uvede neku vrstu smutnje među narodom na severu Kosova i Metohije. Zapravo koriste srpski narod samo zbog toga da bi malo bili u medijima i dobili medijski prostor, što je apsolutno žalosno i jadno. Dakle, peti put za redom smo podneli zahtev za registraciju dve ćerke firmi, odnosno dve kompanije, srpske kompanije, kako je predviđeno briselskim sporazumom, odnosno sporazumom o energetici iz 2013. godine, ali imajući u vidu i zaključke EU posrednika iz 2015. godine. Dakle, iz petinih žila se apsolutno trudimo da pomognemo i da rešimo i rešavamo situaciju koja nam je, nažalost, nasleđena. Dakle, kada se potpisivao sporazum i dogovarao sporazum o energetici iz 2013. godine, mi već tada smo imali jedno faktičko stanje koje je trajalo 12 godina. Od 2001. godine, o tome sam i ranije govorio, kada je, dakle, Goran Novaković 2001. godine, dakle, ministar Demokratske stranke, potpisao sporazum i predao u nadležnost UNIK-a ceo elektroenergetski sistem za prostor Kosova i Metohije, pa onda imamo 2004. godinu kada je UNIK tu nadležnost predao privrednim institucijama samouprave, pa onda imamo, dakle, sve ono što se dešavalo do jednostranog proglašenja nezavisnosti Kosova, pa zatim imamo period pregovaranja Borka Stefanovića i aprila 2011. godine, kada je Borko Stefanović sa Robertom Kuperom, koji je tada bio EU posrednik za dijalog Beograda i Prištine, sa njim je Borko Stefanović pregovarao i sporazum o energetici. Ja ovde imam operativni zaključak koji je bio tada usvojen, a odnosi se na energetiku, a reč je o dogovoru da KOST, operator sistema prenosa električne energije Prištine,
dobije zasebnu kontrolnu oblast za prostor Kosova i Metohije. Dakle, u toj i takvoj situaciji, gde je, dakle, Borko Stefanović pregovara energetiku i dogovara da Kost dobije zasebnu kontrolnu oblast, a posle su pričali mnogi diplomate iz Evropske unije da je, između ostalog, trebalo da to bude kompenzacija da on posle u budućoj vladi dobije mesto ministra spoljnih poslova, mi zatičemo situaciju takvu gde smo uspeli da se izborimo da Kost, koji je do tada, znači punih 12 godina, bio nadležan za ceo prostor Kosova i Metohije, sada u sporazumu izdejstvujemo dve ćerke kompanije za trgovinu, za distributivne usluge i za snabdevanje, kako bi na taj način obezbedili sever Kosova i Metohije da bude energetski nezavisan i stabilan kada govorimo o snabdevanju potrošača električnom energijom. Dakle, šta smo mi mogli da uradimo kada smo zatekli jedno takvo faktičko stanje, nego da se borimo i uspeli smo da promenimo situaciju u našu korist. I dakle, mi smo sada izdajnici, mi smo sada krivi što se borimo za naš narod, što pokušavamo i uspećemo u tome da ga zaštitimo, što nastojimo da obezbedimo normalnu energetsku stabilnost na severu Kosova i Metohije, što smo stalno sa našim narodom na Kosovu i Metohiji, što ulažemo i ekonomski i podižemo sever i srpske sredine južno od Ibra, što dajemo ogroman novac kroz investicioni ciklus, onako kako se decenijama nije ulagalo za prostor Kosova i Metohije. Dakle, mi smo sad izdajnici. A što? Što smo povukli 18 priznanja država koje su ranije priznale nezavisnost Kosova? Što se borimo za Kosovo? Ili, s druge strane, Mlađan Đorđević i Borko Stefanović i Jeremić, koji kad govore da nešto predajemo Prištini, a ništa ne predajemo, ne predajemo ni imovinu, niti bilo šta drugo, već samo po sporazumu tražimo da se sprovede ono što smo dogovorili. Dakle, ti predstavnici opozicije, oni sada govore iz svojih lagodnih pozicija kako Beograd nešto predaje, a vidimo iz ovakvih sporazuma da je Borko Stefanović direktno učestvovao u tome da se izgradi platforma Evropske unije u kom pravcu treba da ide snabdevanje električnom energijom uopšte, kako da se pitanje energetike treba rešavati kada je reč o prostoru Kosova i Metohije, a to je da Kost dobije zasebnu kontrolnu oblast za ceo prostor Kosova i Metohije. Dakle, kada nam broje dane i govore da nešto predajemo, pa možemo mi da krenemo i da brojimo šta je ono što su sve oni učinili kako bi da tacni bukvalno izdali Prištini nezavisnost Kosova. Počev od Mlađana Đorđevića, koji je po samom priznanju Đilasa 2001. godine bio jedan od osnivača Direct Medije. Dakle, on je tada znao da broji sekunde i da učestvuje u poslu koji donosi veliki novac i da do 2012. godine bude u vlasti i ništa ne uradi ni za tu energetiku i za bilo šta što se odnosi na opstanak Srba na Kosovu i Metohiji. Dakle, sad to treba sve da se zaboravi, a s druge strane da se napada država Srbija, da se napada predsednik Aleksandar Vučić i, što je najžalosnije, da se napada srpski narod koji se bori i trudi da sa svojom državom Srbijom opstane i ostane na Kosovu i Metohiji.